Veliki pozdrav vrtići moji, dobrodošli u novi video na kanalu. Prošlo je dosta vremena od kako se ja nisam pojavio ovako ispred kamera, ovdje u mojoj sobi. Jednostavno malo mi je nedostajalo, iskreno da vam kažem, ali ovaj video će biti namenjen stanju mog kanala, odnosno mom novom kanalu i zbog čega sam ja napravio novi kanal, čemu služi taj novi kanal, šta će tu biti i tako dalje. Znači, znate i sami da ovaj kanal sad, znači Rekensor jeste gaming kanal. Znači, prvobitno je bio gaming kanal, znači od svog postojanja, znači do danas, to je bio gaming kanal. U posljednje vreme sam ubacio, kao što ste vidjeli, znači pecanje, real life pecanje, perspective of view, znači sa GoPro kamerom i tako dalje. Što naravno nije gaming, nego je pecanje, ne znam koju kategoriju to spada, sports, nemam pojma. Uglavnom, YouTube to malo tako ne vrednuje kad se mešaju stvari. Znači, YouTube više vrednuje kada vi radite jednu stvar i istrajete u tome. Ja ne želim ni da prestanem gaming, ne želim ni da prestanem fishing, odnosno pecanje. I želeo sam da to dvoje razdvojim. Počeo sam da postavljam videe pecanja na svom kanalu, čisto da vidim kako ćete vi to da reagujete, znači kako će to da krene. I solidno, definitivno solidno je to sve bilo. I lepa reakcija, lep broj prikaza, znači baš ono kako sam ja i zamišljao, sasvim sam zadovoljan. Ali došao sam znači do trenutka kada treba da rešim da li ću da nastavim da snimam to na ovom kanalu, pa da mešam sa gamingom, što naravno nije rešenje, ili ću da prebacim to na drugi kanal. Znači, ja sam došao na rešenje i na odluku da to sve prebacim na drugi kanal, koji će biti u opisu. Znači, zove se Pecanje sa Rekijem. Tako da, eto, ja vas molim da se subscribe-ujete. Ako, znači, me pratite duže vreme i ako volite da gledate moje videe, eto, da dođemo do tih nekih 1000 subscribera, mislim da ćemo moći da dođemo. Tako da, eto, ako vam nije teško, lupite taj subscribe. Tu će da budu videi sa pecanja, znači iz real life-a, a na ovom kanalu nastavljamo dalje sa gamingom. Znači, na ovom kanalu i dalje gaming, ovdje će da se igraju igrice, znači sad zavisi šta i kako, znači to je do mene. A na drugom kanalu će da bude isključivo pecanje, znači priroda, pecanje i tako dalje, znači te stvari. Tako da, razgraničio sam to dvoje, to sam trebao još pre možda da uradim, ali eto sad sam to uradio. Uglavnom, ovi videi što su na mom kanalu, vidjet ćemo da li će ostati ili će biti prebačeni na novi kanal, to ćemo još da vidimo. Uglavnom, za sada, eto, bit će vam link u opisu dole, znači Pecanje sa Rekijem, lupite subscribe, to će meni jako da znači da dođemo do tih nekih 1000 subscribera i poslije ćemo da nastavimo normalno lagano. Jer gaming i pecanje su dve stvari koje ja u životu najviše radim u slobodno vreme, znači gaming i pecanje. I nekako to ne ide jedno sa drugim, ne ide bar na jednom kanalu, ali ide na dva kanala, tako da normalno ovamo će biti jedno, ovamo drugo i to je to. Ko voli gaming ima Rekensor, ko voli pecanje i to ima Pecanje sa Rekijem. I to je to, braćo moje, eto, nadam se da sam ovo razjasnio kako treba i eto, nadam se da ćete me podržati u tome. Uglavnom, eto, vaše je samo da lupite subscribe, uključite zvonce, a moje je da postavljam videe, tako da očekujte uskoro videe na Pecanje sa Rekijem, a na Rekensor će biti naravno gameplay i tako dalje, znači gaming videi. Uglavnom, eto, to je to. Hvala vam što ste gledali i vidimo se u nekom sljedećem videu. Ćao.